Da, da. A zašto plačeš? Ćao, dobri ljudi, dobrodošli u naš novi video. Danas snimamo video ko bolje poznaje Mašu. Tu su Matej, Maša, Antonija, Mašina drugarica, Uki i Filipa. Ja sam spremila pitanja, Maša ne zna koja sam pitanja spremila, kako ne bi slučajno nekom od njih rekla. Svako od njih ima papir i olovku i pisat će odgovore i Maša će isto pisati odgovore kako ne bi slučajno varala i kako ne bi naknadno smišljala odgovore. A tu je i moja Stefi, naravno. Sam i ja, naravno. Svaka podrška. Krećemo. Gledajte da ne vidite odgovore jedan od drugih, da držite uza sebe te papire, je tako? Prvo pitanje. Omiljena Mašina boja. I dok oni pišu svoje odgovore, ja ću ispuniti svoje obećanje. Kao što sam rekla, u svakom novom videu ću izdvojiti neki komentar. Ovog puta su to Sanja Jovićević, koja kaže prelep video. Moja mlađa sestra je u 5. razredu i neće da nauči. A sad je naučila jer vas obožava i sa voljom je poslušala. Hvala vam. Baš mi je drago da ovo čujem, da neko uz pomoć nas nešto nauči. Sljedeći komentar. Nelija Radovanović, koja kaže najbolji ste, nasmijali ste me iako mi nije nešto dobar dan, ali vi ste mi ga ulepšali. Drago mi je da to čujem baš. I posljednji, Jovana Seke. Jer vas čekam nov video, vi ste mi najbolji youtuberi i ja treniram odbojku kao i Maša, volim vas. Hvala! Gotovo! Ajde, Matin! Ljubičasta, ljubičasta, brava, da vidim ti. Ljubičasta, a ti? Ljubičasta, pa bravo! A Maša? Ljubičasta, bravo! Pitanje je broj 2. Koju kafu Maša voli? Maša si zapisala, ova Maša roman piše. Rekli smo krupnim slovima, to nisu krupni, to su sićušna. Ma ti veća svoja. Kapućina. Ja ne. Dobro, dalje. Precrta je Nes i napisao 3 u 1, a Filipa je napisala Nes, a Maša je napisala hladnu Nes kafe, pogodili su Matej i Filipa. Matej i Filipa. A ja sam Filipa! E, pa, da precrtaš. Treće pitanje. Od kada je bila mala, priča da će živjeti ti gde? Ajde, da. Amerika, dobro, Amerika, i Filipa je napisala Rusija. Otkud tebe? Otkud tebi to, dete? Nikad u životu nisam čula da reka to. Četvrto pitanje. Koju srednju školu Maša planira da upiše? Ajde, Filipa, bilo šta napiši. A zašto plačeš? Bilo koju školu si napiši? Maša, nisu od mene! Tako, eto, možda. Nisu od mene! Da, ne. Da, jeste, prepisao ja kad sam završila, njemu je bilo 4 bez ičeg, jer napisao neko ne znam. Ma Maša sljedeći put vodi računa svojim odgovorima. Nema, gotovo. Stali smo neko preko puta da sedeš. Tako da ništa, gotovo, vodi računa. Ništa, gotovo. Dobro. Dobro. Ja sam pisala ono za Engle. Osnovno je. Oni ne znaju koje škole imaju, a Filipa je advokat napisala. Ne, nemoj pisati poen. Priznaješ da si prepisao. Bravo, Mati, ko prizna, prašta mu se. Ko prizna, prašta mu se. Znači, Maša je napisala gimnazija, da li je neko pogodio? Niko. Svi imate po nulu. Peto pitanje. Omiljeni predmet u školi. Nije bilo pitanje koji ti je najneomiljeniji predmet, nego najomiljeniji.
Matej? On je dačo sa post. Geografija. Fizičko ili bijelo. Ne, može, mora da izabereš jedno. Ne može. Ako odlakši predmet je fizičko. Ne, moraš da izabereš jedan predmet. Omiljeni predmet, kaži jedan. Izbriši. U tebe gledam. Ne, nema šta, ajde. Geologija, onda ne. Uraš je stavio nemački. Nemački, a Filipa geografija. Sad, a Maša je stavila biologija. Kako ne voliš, brate, geografe? Kako ne voliš nemački? Kako, Uroša, vidiš? Ja ne volim žava nemački. Ide na nemačku, što ide? E, slušajte, 600 pitanja. Kakva jaja Maša jedino voli? Da vidimo. Kajgana izmiksana. Kajgana, dobro. Ti ćeš šta si napisao ti? Kajgana, nisam. A Filipa šta? Kajana. Kajgana izgorena malo. A juče, Mašo, kad smo smišljale pitanja, ja kad kažem koja jaja moja što najviše voli, na koji način, ja kažem kajgana izgorena. Evo, pitaj je ovo i tako kako gleda. Voliš da kajgana izgori, Mašo? Pa, Maš. Mašo! Na daljinski ne radi sad babi čoveče, ama samo nešto pravi što ne valja. Hajde brzo po krpu, Mašo. Matej, sine, piši krupnija slova, dete. Matej, ovoliko slova hoću. Sedmo pitanje. Kako mi zovemo video iz Mašinog detinjstva koji oslikava nju i njen karakter tada i sad? Sada ćete imati priliku dok oni ovo pišu da vidite taj video. Maša je tu imala 2,5 godine i to je bukvalno video ono legendarni koji mi svi u familiju obožavamo. Tako da gledajte o čemu se radi. Muzika tu ima u restoranu, ovom Kaza. Ovo je restoran ovde i tu neko slavi nešto. Pa Maša ne zna, mama ko? Pokovar! Ne razume, mama! Šta znam? Folklor! Folklor se kaže! Jeste muzika i kolce! Ne, jeste! Pa prase! Nije! Ja ne znam, to sam sve... Ma ti, kako se ti misli, sjetiš pokovar? Osmo pitanje. Maša sve jede, ali postoje stvari koje manje voli. Šta najmanje voli da jede, odnosno izbeči se kada to ima? Kada ja kažem, Maša za večer ima to, ona kaže, a ne, samo to ne. Ajde da vidimo, Filipa, šta si ti stavila? Jaje na oko, da im ti? Jaje na oko, dobro. Kuvana jaja, si ne napisala. Kuvana jaja, dobro. Doručak, jaje na oko i viršle, dobro ti? Ja sam napisala jaja na oku, a pricrtala sam kuvano jer ne može. Dobro, jaje na oko. E, slušajte, sa čime se Maša najviše igrala kad je bila mala? Znam čim se ona igrala kad je bila mala, bolje znam i od nje. Ona se nisa čim je. Bez obzira što je ona odgovorila, ja ću samo da kažem da se ona nisa čim je igrala kad je bila mala i to je tačan odgovor. Tako da je ona odgovorila. Tako da je možda to 3 pitanja, ali ima veze Mašin odgovor. Šta si napisala? Ali po nama je da ti se ti nisa čim nisi igrala. Sad da vidim šta si napisala. Sa... Sa kuhinjom, što si se igrala? Sa lutkom. Ti, Antonija? Ja sam mislila Barbika. Ma di, ona samo je gledala Barbika, ja sam se nije gledala. Ja znam da se on igra, znači mi. A ti što ti napisao? Princeza. Kako princeza? Ona je sve pogrešna. 10. pitanje, omiljena sportska marka. Ajde, može. Nike.
Nike. Ovo je Nike, dobro, ovo je okej. Okay. Maša? Odgovor Nike. Dobro. Šta najviše voli da radi u slobodno vreme? Da gleda telefon. I Antonija igra odbojku, dobro. Gleda telefon. Evo sam ću, evo, obrisat ću, napisat ću. Ide na. Odbojka. Antonija je tačno odgovorila na pitanje. Ko je osoba sa kojom najviše voli da priča tračare u porodici? Da vidim šta je Uroš napisao. Mama Stefi. Ti šta si napisala? Mama. Da vidim šta si ti napisala. Tetka Hristina. Tetka. Sa tetkom. Tačno. Sa tetkom. Pa Uki, kako sa mamom? Aaaa, Ručka, ide u sobu, priča sad vremena, ne da nikome da uđe. Prezaš mi. Pa sa mnom priča. Koju frizuru najčešće nosi? Lokne. Puštenu kosu, Antonija. Rep sa kikom, dobro. Maša, kika u repu, a ti? Puštena kosa. Puštena kosa. Novi dan, nova Maša s kikom. Antonija, ima kad se tuši. Šta najviše voli da pije? Voda sa ukusom od breskve. Ti, Filipa? Ne, s kafu, to nije sigurno. Mamine sokove sa posla. On priča svoje, znaš, ona me gleda na ljubi. A šta, on voli se sokove. Sokove, da. Ja sam za fusti. A da vidimo Mašin odgovor. Pokazio! Voda sa ukusom, bravo! Šta je uvek iznervira kad joj neko kaže? Šta je njoj sad? Šta je? Hajde da vidimo Marta šta je napisao. U redu je, dobra Antonija, da ne zna da skoči. To sam je rekla za ono kad mi, pošto mi tata zove nekim imenom, što je zesa za trening, kao. Aha. Ne, zašto? Smiri se. Ne bi. A ja sam za... Kad mi Filipa, ne, bi Filipa. Kad mi Filipa kaže. Oj, Filipa, ajde gore da se igramo. Ne bi. Šta najviše voli da jede? Prišli, ja prijem, koja je to jela? Šta ne bi sam vati? Spusti dole. Spagete, dobro. Antonija, palačinke. Uroši ti, bela mesa. Filipa, babina kaša. Kaka kaša, Filipa, šta je to? Palačinke. Antonija, bravo. Bravo, Antonija. I kao što ste mogli da vidite, Antonija je pobedila, pa kako i najbi sad provadi najviše vremena s Mašom. Pa cijeli dan su zajedno, ali Mati i ti si bio blizu. To bi bilo to od ovog videa. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte. Imamo nešto da vam kažemo. U pravu si! Ćao!